Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil i danas nastavljamo priču o fotografiji, pa su sa nama najpoznatiji modni fotografi sa ovih prostora. Pre svega Mića Nikolić, čovek koji je napravio preko 300 naslovnih strana čuvenog bazara i bio modni fotograf u ovom nekad najtiražnijem časopisu Stare Jugoslavije. Sa nama je i Miloš Nadeždin, poznati modni fotograf, i na samom početku gledamo čoveka čija je fotografija obeležila modnu industriju ovdje kod nas u zemlji. Reč je o Miši Obradoviću. On se školovao u Parizu, radio za poznate parijske kompanije, a onda rešio da se vrati u Srbiju i tu donese novi dah modne fotografije. Slušajte priču Miše Obradovića. Prvo sećanje na neke fotografije su zapravo fotografije moje bake, umetničke, koje ona kao članica i solistkinja Narodnog pozorišta još pre rata radila, i to je meni uvijek bilo jako, jako zanimljivo i lepo. A i imamo neku porodičnu tradiciju da pravimo te albume fotografije, i to je meni uvijek bilo zanimljivo da gledam te stare, stare fotografije. Tako da je tu negde krenulo prvo interesovanje, a praktičan rad je isto tako krenuo, opet vezan za moju baku, negde u osnovnoj školi, kada sam pronašao neki srednji format, neki stari aparat koji je ona imala. Tad su još uvek bili da se kupe filmovi na svakom ćošku. I tako sam krenuo da fotografišem. Ja jesam završio školu za fotografiju u Parizu, jednu od prestižnijih, i kao fotograf imao sam priliku da sarađujem praktično sa mnogim poznatim svetskim fotografima. Ipak je Pariz centar mode, a moje interesovanje je prešlo na modu u jednom trenutku, i to mi je bio glavni cilj. I zaista sam stekao iskustvo radeći kao asistent sa mnogim fotografima za najprestižnije časopise i svetske i najpoznatije firme, a kasnije sam i sam imao priliku da sarađujem sa nekim od njih. Ono na što sam najponosniji je saradnja sa kreatorom i modnom kućom visoke mode Christian Lacroix sa brendom Rochas, recimo, jako prestižna firma za koju sam također radio, i sada ne nabrajam mnogi drugi brendovi, razni časopisi koji su poznati kod nas i tako. Mislim da za fotografiju, pogotovo, nažalost, sada u ovo savremeno doba, možda i nije potrebna neka škola posebna. To je jedna vrsta zanata, ali ono što je potrebno je za dobrog fotografa i za nekoga ko hoće da neki svoj lični pečat i da postane različit u odnosu na druge, jako je bitno jedno opšte obrazovanje. I po mom mišljenju, ako govorimo o fotografiji, onda sve što je vezano za kulturu i za umetnost jako je značajno za to kakav ćete senzibilitet dati kao fotograf, odnosno kao umetnik. Imao sam sreće da zaista svoj život gradim sa jednom od, kako si sama rekla, ne samo najlepših Srpkinja, nego verovatno najlepših žena sveta, po mom mišljenju, ali dobro. Zorana je svakako veoma mnogo uticala na moj senzibilitet kao umetnika, pre svega zato što je ona jedan izuzetan model, što je njena dugogodišnja karijera po svetskim i evropskim metropolama i dokazala, i saradnja sa svim ljudima i brendovima s kojima je ona radila. Pa sam i kroz nju naučio dosta toga, kad je moda u pitanju, nadam se nešto ona i od mene. Eto, ta dugogodišnja sudbinska naša saradnja, mislim da je nešto najznačajnije za moju karijeru sigurno, ali
verovatno i za nje. Mogu da pomenem da meni najznačajnija na početku moje karijere je izložba 155 godina fotografije, koja se održala sad više, ne znam da računam godine, ali rekao bih 96. U Kulturnom centru Beograda, i to je prva izložba gde sam grupna, gde sticam opet okolnosti. Pre svega moram da pomenem Milan Kutodić, koja je bila, čini mi se, kustos te izložbe, te ona izabrala moje radove. Uzeli su jednu moju fotografiju koja je, sad već mogu da kažem, postala iconic fotografija, to su te čuvene rotkvice baš sa Zoranom na toj fotografiji. To je veoma značajna izložba za mene, zato što je ta fotografija zaista ostala upamćena, evo, i do dana današnjeg. Meni jedna od dražih samostalnih izložbi je izložba Senke, koja je bila 4-5 godina, gde sam ja pokazao neki svoj privatni rad, odnosno nešto što nije komercijalno i što je neko moje istraživanje oko svetla, oko pristupa i tako dalje. Takođe jedna izložba u Parizu koja mi je jako draga, i mnoštvo zaista tih nekih grupnih izložbi. Evo, poslednja koja je bila je povodom 50. jubilarnog Beogradskog Fashion Weeka, i tu smo moje kolege Aleksandar Kujučev i Nenad Babić izložili par tih najznačajnijih fotografija koje su vezane za, uglavnom za kampanje za Beogradski Fashion Week. Moram da kažem da je taj Beogradski Fashion Week nekako jedan od najdražih projekata kojima volim da se bavim kad je u pitanju srpsko tržište, jer mi daje jednu potpunu slobodu i s druge strane radi na promociji naših kreatora i uopšte svih ljudi koji se bave modom u Srbiji. Šta je najlepše što čini modnu fotografiju i rad sa ljudima u tom smislu? Pa najlepše je taj kreativni deo. Znači, kao što sam rekao, timski rad je tu najvažniji za mene, i samim tim dobra ekipa, znači dobar šminker, stilista i frizer su najvažniji, i u tom smislu je najlepše kada imaš dobru ekipu, kreativnu ekipu koja ima svoje sopstvene ideje, koja se trudi da bude inovativna i da da neki svoj lični pečat, ne da kopira nešto što je negde videla. To je sigurno najlepše, a najteže je pomiriti se sa karakterima različitih ljudi. Imati stila ne znači samo nositi nove kolekcije. Imati stila znači dati nešto, neko posebno viđenje mode i sveta oko sebe, jer zapravo ono što nosimo na sebi, ono što nam je stil, je zapravo odraz jednog vremena u kome živimo. Znači, moj, da kažem, savet je da svi budu različiti, samo da se ne uniformišemo, da ne budemo isti, da nemaju sve žene ispeglanu kosu, da se trudimo da budemo jedinstveni i da budemo unikatni. Mića Nikolić je moj naredni gost. Pisao je istoriju mode fotografije u Srbiji i staroj Jugoslaviji. Bio je urednik fotografije Čuvenog bazara, koji je tada bio najtiražniji ženski časopis u zemlji, i slikao preko 300 naslovnih strana. Pa gotovo da nema ličnosti iz javnog i kulturnog života koja nije bila pred njegovim objektivom. Danas je u penziji. Inače, nije ostavio fotoaparate, nego i dalje radi isključivo iz ljubavi. A vi slušajte njegovu fotografsku priču koja je počela nekada davno u štampariji Politika, gde je raznosio štampu. Ja sam u Politiku ušao sa 14 godina. Kao dečkić koji je za praznik 29. novu godinu ubacivao sa decom radnika Politike, ubacivao kalendare. Onda sam počeo da radim 1. juna 67. Bazar je tada bio 50.000 tiraž i 50. broj. Glavna odgovorna urednica je bila Zorica Mutavžić sa čuvenom ekipom novinara, kada je najmlađa novinarka tada bila Mila Savić, danas ima 80 i kusur godina.
Bilo je zadovoljstvo ući u tu redakciju. Poštovanje ne mogu da vam opišem kako. Ona novinarka, Ruška Jakić sekretarica, ali da ne nabrajam dalje ko je šta radio, to nije zaista važno, svi smo bili jedan tim. A u politiku me je doveo Mile Sretenović i Srba Vranić. Oni su bili urednici. Jedan je bio urednik fotografije, drugi je bio tehnički urednik, odnosno likovno-grafički urednik. Došli su u školu i pitali ko je taj koji može to da radi. A onda su oni pokazali prstom na mene. Ali je interesantna jedna priča. Hiljaditi broj bazara. Kada sam već bio urednik, moj jedan divan kolega, koga ti jako dobro poznaješ, Dragan Timotijević Belmonda, nije među nama više, kaže. Odah u penziju, kažem, ostani bre, radi tu, šta ti fali? Pa kaže, šta misliš, da li će neko da se buni? Ma šta će da se buni, bolje tebe da angažujemo, da radiš nego da angažujemo nekog drugog. Ako se neki talenat pojavi, tu je. Hiljaditi broj, ja angažujem njega da to zabeleži. Jer svi brojevi prođu, ali hiljaditi i prvi broj se pamte. Prvi broj je snimio Srba Vranić. Istorija. Ali i ovaj. Bilo je zaista ovaj vredno pamtiti. Bili su divni. Kada je moda, svi kažu bazar je modni list. I koliko naslovnih strana imate? Da. Pa preko 350 za bazar. A za politiku, ja već, recimo za ilustranu, bar desetak. Pa onda pojavili su se drugi listovi. Samo sam jednu naslovnu stranu radio za Tempo. 40 godina raditi. Svaki broj puniti. Ali ne samo moda. Znate, idete kolima na put, koleginica kaže, što si stao Mičice ovde? Kažem, vidim dole, cigla se peče, prave ciglu. Pa šta će nam to? Nikad se ne zna. Ja tapa, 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 pa opet tapa, tapa, tapa. Gde god idemo? Ta Šumadija, ba svaki kamen sam snimao. Išao sam bar jedno, tri, četiri puta godišnje. Gore u Sirogojno, svi su me znali. Tamo sada je muzej Pletilja. Sve kolor fotografije su moje u 90% slučajeva, a takođe se nalaze crno-bele fotografije Pero Toranova, Zlatibor i tako dalje. Dakle, ja sam samo analogno radio. Možda dva, tri snimanja pred kraj digitalno, kada mi je današnji urednik fotografije Bazara omogućio da koristim njegov aparat i taj njegov studio. Kažu mi američki neki fotografi da taj film nije za to. E, ja se smejem, ne mogu da verujem. Oni tačno znaju šta može, a mi? Nabavljaš se, kupi film, pa mu je istekla, ili je stajao na suncu negdje, ili, pa mu je garancija, rok mu je istekla. Sad. Znamo da nešto mora, pa onda pravimo kombinacije, da li je ovo da ovo. I onda kažem jednom ruskom fotografu kako da se razvije taj film. A onda svi gledaju ovako, ne mogu da veruju. Da je to tako. Recimo, predsjednik Tito, 70. godina, otvara se prolaz dole, terazijski, pa robna kuća dole, robna. Ja sedim, igram šah sa dežurnim novinarima. Prodavačica jedna zove, kaže, hitno, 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 bio sam dežurni, nije bilo ura. Hitno, hitno, Tito je kod nas. Ispuste se slušalice. Gde ti to opet zvoni telefon? A ja dajem laborantkinji da se razvije film. I kaže Rada meni, Nikolička, divna jedna žena, kaže, unutra imaš film, unutra je ubačen. Ja dolazim, gledam, vidim predsjednik, tamo robna kuća, Beograd, dignem aparat, jako, klik, nema više snimaka. Ja, a ja nemam kod sebe. I sad policajci dolaze, zabranjeno snimanje, ja brzo vadim film iz aparata i dajem onaj jedan kvadrat, cela Jugoslavija objavi. Tako se desilo sa nekim Englezima na izboru Miss. Kada sam išao za Zagreb, 18 Engleza pogine. Ceo svet objavi fotografije. Sad sedim kući
i gledam šta sam ja radio i gledam šta su radile kolege. Divim im se. Kažu, fotografi su bili ljubomorni jedan na drugog. Meni je samo žao što politika 2000. godine nije onu decu koja su ginula na demonstracijama, koje su živote u ratu snimajući mogli da daju, kada su trebali da rade, radili su, a posle 2000. su im dali karte. Hvala Bogu, ta deca su danas vrhunski fotografi. Neko je u Japanu, neko je u Kini, neko je u Tel Avivu, neko je u Americi. I drago mi je kada ih čujem, a još mi je draže kada ih vidim. Moj naredni gost je Miloš Nadeždin, modni fotograf koji je omiljen u mlađoj generaciji, ali ono što je zanimljivo, a tiče se Miloša, je da je on po zanimanju profesor germanistike. Kako se profesor nemačkog jezika i književnosti zaljubio u fotografiju, postao jedan od najpoznatijih fotografa, saznaćete u narednim minutama. Nisam se zamišljao kao fotograf, nisam imao nikada definisanu viziju šta je tačno to što ja želim da budem, ali ta neka umetnička crta i strana mene je uvek nekako bila vidljiva i jasna i uvek se nekako išlo u tom pravcu. Iako sam ja na kraju završio Filološki fakultet nemački jezik, koji apsolutno nema veze sa poslom kojim se ja bavim, ali umetnost, odnosno fotografija mi uvek bila draga i negde tu prisutna. Uvek su ljudi bili u pitanju, iako sam ja radio neku mrtvu prirodu, ali to je više bilo u nekom kao istraživanje šta sve mogu da uradim, kako da uradim. Tako da, ali ljudi su mi uvek bili najzanimljiviji i ja i dan danas najviše volim da radim sa ljudima. Malo smo mi tržište da bi mi imali sada takav ekskluzivitet samo za jedan magazin da se radi. Ni nema nekog preteranog smisla to raditi. Zato što negde mislim da stvarno ljudi koji rade po magazinima umeju da prepoznaju kvalitet, rad, trud. I nekako saradnja sa gomilom ljudi tokom svih ovih godina upravo oslikava baš to. A ja stvarno volim da radim za sve magazine, zato što svaki magazin ima neku određenu crtu različitosti u odnosu na druge i onda mi to bude uvek zanimljivo. Ja i dalje iskreno mislim da ako je priprema dobra, ako je kvalitetno odrađen čitav projekat, da to prosto ne može da se poredi sa nečim što je uslikano mobilnim telefonom ili čak obrađeno mobilnim telefonom. Trud i kvalitet se uvek vidi i onaj ko ceni, a zaista postoje ljudi i uvek će biti onih koji će ceniti i onih koji neće ceniti, koji će tražiti nešto brzo, brzo rešenje i bit će onih koji će upravo želeti da se kvalitet oslikava u njihovim fotografijama, u reklami za njihov proizvod i to će vremenom i napraviti razliku između ljudi njihovog načina rada. Istorija umetnosti mora da se prođe, mora i anatomija da se prođe koja nema veze sa konkretnim umetničkim delom, ali sve to kada se prođe, stekne se prosto osjećaj za pravu umetnost i za nešto što će da izazove tu reakciju kod ljudi koji budu posmatrali i gledali umetničko delo. Da radim od 2003/2004. godine, baš da živimo od ovoga. Ja sam inače počeo kod Nebojše Babića u Orange Studio, to su bili moji počeci. Tako da eto, od njega sam učio i zaista je jedna jako lepa i korisna škola, tako reći. Posle sam krenuo svojim putem i nekako sama edukacija je sve vreme prisutna, čak i dan danas. Modna fotografija je nekako najširi opis toga što ja stvarno volim da radim. To je stvari rad sa ljudima.
modna je zato što nekako ima toliko ljudi koji su iza te jedne fotografije, da li to stilista, šminker, frizer, scenograf. Svi ti ljudi učestvuju u stvaranju mojih fotografija, manje više uglavnom. Tako da zato ja to kažem da je to modna fotografija. Obično sve nekako što poželim da uradim, poslovno pričam, ja mislim sada da sam mađioničar pa sve da se desi, ali stvarno fokus prebacim na to i to nekako ostvarim. Ne kažem da je to uvek uspešno, ali se bar pokrenem i potrudim da to uradim. Mislim da je bitno da umetnost bude socijalno angažovana, ali za sve treba određen trenutak. Kada je to pravi trenutak je vrlo individualno. Za mene je bio prvi put jedan iskorak u društveno korisnu angažovanost. Za samu izložbu, pošto izložba je bila u okviru Europride-a i sama poruka te izložbe je bila nešto što nije baš svako mogao ni da iznese, niti su svi želeli da se nađu u tom, na toj izložbi. Ja inače jako volim da radim sa Natašom, već jako dugi niz godina. I to poverenje koje ona stvorila, stekla u moj rad, stvarno mi meni mnogo znači. Ona je nekako bila na ulazu i njeno prisustvo je toliko uveličalo ne samo izložbu, nego i to otvaranje izložbe i stvarno neverovatno zadovoljstvo. Kada sam ja počinjao, sve je bilo analogno. Nije postojalo maltene ništa da se nađe online o fotografiji, o tehnici fotografisanja, o svetlu, o rasvetnim telima. To danas negde sve postoji. Sad, današnji problem je što ima previše informacija. To mi je bukvalno kao što kada otvorite Instagram, pa svi se bave negom kože. I čovjek može jako lako da upadne u zamku i da nasedne na njihovu priču. Isto tako i za fotografiju. Postoji jako mnogo takozvanih kurseva, priča, šta valja, šta ne valja. Ali mislim da kada se isfiltrira, kada se sve te informacije sakupe, vrlo lako se stekne utisak šta je bitno, a šta nije. Već ste pokušali sve da biste se rešili uporne peruti. Perut obično izazivaju gljivice i treba je adekvatno lečiti. Mikoseb medicinski šampon deluje na gljivice i time leči perut i seboroični dermatitis kosmatog dela glave. Mikoseb medicinski šampon leči uzrok peruti. Ipak je to Hemofarm. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Viruprotekt je inovativan sprej koji stvara zaštitnu barijeru na sluzokoži. Zaustavlja respiratorne viruse, deaktivira ih i sprečava njihovo širenje. Viruprotekt smanjuje simptome i trajanje prehlade. Viruprotekt. Ne dajte šansu virusima. Ipak je to Hemofarm. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Da bi naše zdravlje bilo optimalno, moramo slušati savete najboljih. Zbog toga su danas sa nama predstavnici kompanije Hemofarm koji nam daju iz nedelje u nedelju zdravstvene savete. Viruse su poslednje dve godine, kao što ste sami rekli, jako aktualna i zanimljiva tema za opštu javnost, ne samo za stručnu. Svi dobro znamo da je preko čak 200 različitih tipova i podtipova virusa uzročnih virusnih akutnih infekcija. Zahvaljujući jednom novom inovativnom proizvodu kao što je Viruprotekt, kompanija Hemofarm je donela, da kažemo, jedinstveno rešenje za deaktivaciju virusa kada su akutne virusne infekcije u pitanju. Viruprotekt je namenjen osobama, znači odraslim osobama i deci od 4. godine. Ono što je posebno interesantno je upravo mehanizam dejstva koji je jedinstven. A to vam znači da on bukvalno deaktivira virus zahvaljujući tripsinu koji sadrži u sebi i glicerolu. Tripsin je taj, da kažemo, najvažniji i najaktivniji sastojak Viruprotekt proizvoda. Tripsin vam je enzim koji je izolovan iz bakalara i u poslednje vreme su enzimi generalno jako interesantni za medicinu.
Viroprotekt je proizvod koji se preporučuje deci od 4. godine i posebno jeste akcenat ovog proizvoda na prevenciju. Što znači kada su deca u kolektivu, bilo u predškolskim ustanovama ili posle u školskim, trebaju da koriste proizvod Viroprotekt u preventivne svrhe i savjetuje se doziranje po 2 raspršivanja ujutru i uveče kada se govori o prevenciji. Kada govorimo o terapiji, Viroprotekt se savjetuje u terapiji kada pacijenti osete grebanje, bolove u grlu, znači kod prvih simptoma virusne infekcije, do 6 puta dnevno 2 raspršivanja. Proizvod Viroprotekt bih zaista preporučila za prevenciju i terapiju različitih virusnih infekcija, akutnih respiratornih infekcija kod dece od 4. godine i kod odraslih. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Sastanak zakazujemo za tačno nedelju dana, a do tada gledajte našu televiziju, uživajte u programu i uživajte u životu. Prijetno!